Ti moji, više ne nosim crne košulje, to odmah da znate. Znači, čao, nema više nosenja crne košulje, to nam je baksuzno, brate. Kad sam nosio crnu košulju, dao sam anim broju javnost od Ane Lazarević influencerke. I evo, juče mi se desilo, ljudi moji, naletim, znači neki od vas možda čak nisu gledali stream. Juče je stvarno pokidu stream, 6000 gledalaca, znači grmi, stvarno ono. Ja, ljudi moji, slučajno podelim, ne, juče sam pričao sa advokaticom. A ona nije znala da ja streamujem i htjela da me tuži. Sad šta će biti, ljudi moji, ne znam, stvarno, jebi ga. Možda i budem otišao na sud, možda budem otišao u zatvor, možda budem... Ma odrobijat će, brat, lagano, ljudi. Čuš, tamo ću snimiti 24 sata vlog u zatvoru, lagano, ljudi, pustite se, bre. Kaže, Simja, dolaziš na ćerak, je, uzmo...